kakve ti priče imaš, da li su lažne ili su stvarne. To što ne šaš ujutru 4 sata ko Petko Divljak, sad ustani i reši. Ajde. Pa jutro si bila slava. Jutro si bila slava. Ajde, ustani. Ustani, majmunice. O, slavo, pička, prima trk, sram te bilo. Ti meni, pusti me na miru. Jutro si ti nas 50 zajebavaš onda. Što ću da tebe? Što je više kuliraš, pratite. Da sam počeo. Doći do realitiju, da ostane, pa vidiš da misli da tako treba se radi, a proziva ide. Ko še ti pomozi, slepice? Vidiš, ostaćeš ti ovdje. Ma šta sam izgovorio za te oce? Šta pričaš, bre, budalo, bre, mame? Priča nešto da sam i vređao oca, budala. Nic znam tvog oca. Ne znam, Miću ili Miki ili ništa. A to da kad je dođe, kad je dođe očuk i čale. Evo, ako me ne diskrifikuje za to, odmah kreće nama. Ti normalno, bro. Majke mi, ako da to nema diskvalifikacije, odmah krećem. Da me jebe mala klinka, da me udara, da me... Što su poslali ovdje, bre? Poslali ovdje, bre? Da me ona jebe. Pričaš, evo vidjet ćeš kako će biti. Šta će da vidi? Šta će da bude? Slobodno. Hoće da dođu da ga diraju. Evo ima nas dvoje, troje ovdje, začekamo da vidimo kako će ga diraju. Ne znam, ime klinka, ime žensko, ne znam šta radim. Ajde, muški član porodice, da li je brat, stari, ćale, ne znam ti, ne vidite su mi oni. Samo lepo, ajmo na razgovor, hajmo, pa, pa, pala, sa pala. Sem ako ne diskvalifikuju, ako ima diskvalifikacije za to, onda neću. Eto. Da. Ti se samo zajebavaju ovako možda. Ma kako to veze ima? Ajde, slava je danas, tako da, kad pođe slava... Baš, izvini, jaki nisam te prepoznala. Dobro. Ali i drugi imaju ruke i noge. Jeste, imaš pravo možda. Možda bude super. Tako da nemaš tako jednom pa. Jeste. Ja i kupim, mislim da čuje da se ne gleda. I lokalo, sinac je lokalo. Ja, buši. Adame. Išao Adam, nije? Jasno.